normalno da je dobra, brate, tako mi je i srce. Šta da radim? Ja sam već ranjen, a ništa mi je. A što si tu pesmu, što si morao spodati moru? Da bi se lepše osjećao. Da. Sada čovjek ima pravo. A svideć, a svima. Mi smo rasta indika. Nemo što osjećaš da te neko povrijedi kako. Dobro, ne serimo. Ajde, momče, na oblačenje. Znaš što me samo nervira? Zamisli ako bude nešto da se tom pesmom predstavljamo, brati, da pevamo nešto i da mora bi da znam pesmu, brati. Ali jako ne pravi, vidiš. A boli kurac, šta će da ide. Dobro, svi vidjeti, radim. Ne. Moraš imaš obzir, tvoje nas je ovo. Ti si stvarno bezobziran, totalno. Ja prsti. A što si ušla ti u ovoj garderobi? Da se obučeš. Pa neću, ajde. Da ne bude kao ja, idemo da se ja obučem. Aha, ajde. Imaš sihter, trener trešu, top. Hoću ja sihter trešu. Hoću. Ne gotive me. Kako onda misliš? Ona je tira. Trebali smo, ona me blokir zbog situacije. Baki Bifri. Ja tebe blokiram. Pa dobro, kao i ja tebe, da ideš na svoju stranu. Ne blokiraš ti mene. Ja sam na svoje strani. Ja usreću se. Usreću se od ove reče. Češ toalet papir? Hoću. Čekaj. Uđu. Dobro, ne seri, ajde. Ajde. Ču ovdje se oblači? Ne. Sad, kako ćemo sad? Znači sad stojimo? Sad idemo do WC. Ajde. Neko, ne možeš. Dara. Ne zove, baj. Hladno mi je. Ođe ima do baba sad? Ne, do WC. Ali čak ćemo red, 20 minuta. Ko je u WC-u? Jan još. Jan još. Dok je Jan još, tako da ja. Ček se gleda.